Bura oko najpre razrešenja Ivana Vukovića sa mesta direktora Narodnog pozorišta, a potom i imenovanje Dragane Petrović za vršioca dužnosti direktora ove ustanove se ne stišava. Opozicija tvrdi da je skandalozno da neko ko je dao pozitivno mišljenje na nezakonit izbor Vukovića sada treba da ga nasledi na direktorskom mestu. Stvarno je nedopustivo da pravnik diplomirani sa toliko godina radnog iskustva ne stavi upozorenje, upravno, bar u pisanoj formi upravnom odboru, da je predloženi kandidat ne ispunjava uslove konkursa. Morali su naći bolje kadrovsko rešenje i neutralnije kadrovsko rešenje u vezi sa ovim pitanjem koje je skandal za ovaj grad. I tada kada je bio postavljan Ivan Vuković za direktora pozorišta, mi smo govorili nemojte čoveka iz Beograda, i troškovi su veći, i on povlači svoje saradnike za sobom. Mislim da mi u našem gradu, koji je univerzitetski grad, imamo dovoljno kvalitetnih kadrova za Narodno pozorište. Predstavnici vladajuće većine, međutim, ne negiraju da je Dragana Petrović dala pozitivno mišljenje na izbor Vukovića za direktora Narodnog pozorišta, ali tvrde da to mišljenje nije bilo obavezujuće. Kažu i da je njeno postavljenje dobro prelazno rešenje. Ako treba da tražimo negde krivca za to, onda je to u svakom slučaju upravni odbor. Upravni odbor je danas na sednici, ko što je u svim upravnim odborima kulture istekao mandat 12. decembra, danas će biti imenovan novi upravni odbor, koji će imati zadatak da sprovede novi konkurs za izbor direktora. Da ta žena koju vi proglašavate nekompetentnom ceo život radi u pozorištu, da ima zaista karijeru rada u pozorištu koja dugo traje, u ostalom mi biramo vršioca dužnosti za 6 meseci, njen zadatak je da sprovede konkurs za izbor novog direktora, a izvolite, otvoreno je kao i uvek, neka se javi, nek dobije najbolji. Podsetimo, Apelacioni sud u Nišu je poništio kao nezakonito rešenje Skupštine grada od 29. novembra 2013. godine, kojim je reditelj Ivan Vuković imenovan za direktora pozorišta, i to po tužbi jednog od kandidata na konkursu za izbor direktora, Miroljuba Jovanović. On je tužio grad Niš jer je Vuković na čelo pozorišta postavljen, iako nema validnih 5 godina radnog.